Radite. Ništa, evo na VTP-u. Jebote, mane, tečke, prijevojte. Evo, to je na komandir spala. Ja? Što se ja povijem. Pa kad reku sam na komandiru spala, nek ima sreću što nije bio lišen slobodi. Ej, šta je? Daj pare, ne more pare kod nas uvijek, kako tako? Ne pare, pare nećemo, ali pomoć hoćemo. Pomoć hoćemo, ali ocenu ne može tako, znalo je mene 20 nekih kolega tamo, svi oni pametnjakovi, neki meninkovi zvao izmimo grada. Aha, ne znam, nemam blage veze, nego on mene sad zove, kaže, ako ne znam ni ko je, bolan, daj mi reći, gdje, sad kako, kad ja zvao sad sa obraćanom, on mi govori. Jel ovaj Pero pjeva, pjevač? Taj, treba. Tebi ćemo završiti. Dobro. Salame, mi idu. Samo reći nek dođe po dokumente, taj frajer ovdje su mu dokumenti kod nas, evo nas kod Centranca, nek dođe po dokumente. Gdje hod? Kod Centranca, ovdje ulazu. Aha, kod Centranca, dobro, hajde. Eto ga, hajde, završeno, hajde. Hajde po salame, hajde. Pešet. Česće, bolan, šta ima? Evo radim. Bađa ste mi za ustav. Bađa ti pravi. Pravi pacat. Ništa završi, ne moramo majke. Što? Upućen na tehnički pregled, odmah ima 10 minuta kad smo prijavili šef smjene tražili broj dvojicu. Radimo samo tehničku ispravnu za nas poziv. Eto. Pa jok se pozivio na mene nije? Nije ništa, nije Allaham. Ni riječ nije rekao. Eto, kad je sve završeno sad, ovo kad je nazvala telefon, sad samo smo učinili da je rekao e za ja. I ništa više nije spomenuo. Eto, nazovi ga i pitaj. Ma dobro, vjerujem ti, nemaš... Riješ mi je rekao, ali ti znaš da bi ja završio to. Ja, a to mi je obrata firma isto. Vraćovat firma? Ma ja. Počkaj malo. Slušaj, vidi, počkaj sam sekundu. Čekam te. Hajde, ne znaš za minu sam. Hajde. Ej, Đuruć. Završeno ti ovo, a slušaj, recimo sljedeći put, da kad je društveno kaže odmah ko je sve. Ma budala, ne znam što nije rekao, jeboga. Ma nije riješ što govorio ništa, već nas jebe prca, krenuli taman bil, razumiješ? Pa znam. Krenuli za njih. Ništa, evo, neko će drugi, niće završeni. Uzeli broj, ništa, ne govori nikomu, uzeli smo rekao onaj broj, moramo sad neko drugi ustaviti. Što ću govoriti, jeboga, ti, hvala, jedino ti mogu reći hvala. Ja ti rekao da sam ustio Šamarčinu sad. Pa ne znam koji mu je... Očeš rekao da sad Šamar odgovorim. Kaže on, pa što ne rekneš da aj, nemoj mi spominjati neke druge tam levate, bolo. On sam uporo govori, mora niko pomoć, mora niko pa reći ko? Ma ja... I pošto napisali on tebe zove, je Zajas, konto, ja više misliš što je Zajan Bruja. Bađo mi, Boga me, a od firma, ušta? Firma mi odbrata, eto. Završen ured, evo ide neko drugi, ne se njega izotvo. E, hvala ti, Čuloviću. Zahvala ti, Musliću, pa živim. Uredno, živim. Hajde, čaj.